Stanovnici ulice Feren Cibolje održali su u subotu protest nezadovoljni što njihova ulica već godinama čeka na asfaltiranje, iako su, kako su tom prilikom istakli, asfalt kroz samodoprinos davno platili. Njihova ogorčenost postala je još veća nakon što su saznali da ulica nije uvrštena ni u plan asfaltiranja za 2012. godinu, i to iz razloga što prethodno rukovodstvo mesne zajednice, koje je 2010. godine na zahtev Direkcije za izgradnju sastavljalo listu prioritetnih ulica za asfaltiranje, ovu ulicu uopšte nije uvrstilo na istu. A život bez asfalta, posebno u zimskim uslovima i za vreme kišnih perioda, za njih je prava mora. Plaćamo velike doprinose i putarinu prilikom registracije kola, mi tamo plaćamo isto za taj put, a međutim, to se dešava kao upravo što se vidi, ne možemo jednostavno da priđemo kući, jer je blato do kolena. Jednostavno, niti čiste se zime, evo sad konkretno ova zima što je bila, veliki snijeg, nisi mogu ni da uđeš, ni da izađeš sa kolima, a plaćamo te silne doprinose. Kad je u pitanju doprinos, onda dajte pare, a kad je u pitanju da se pravi, onda ništa od toga nije. Protestu stanovnika ulice Feren Cibolje prisustvovao je i direktor Direkcije za izgradnju Josip Kovač Striko. Što se tiče vlasništva vaših parcela ispred kuća, da kažemo uličnog dela, šta se dešava? Nama se dešava često da kada izvadimo dokumentaciju, vidi se da nije vlasnik grad. Međutim, neko u prošlosti od advokata i oni koji su trebali to da završi do kraja, nisu proceduru sproveli do kraja. I dok mi, znači, kao naručioci projekta, nemamo čistu dokumentaciju, nijedno javno preduzeće, niti odeljenje za građevinarstvo, ne može da izda građevinsku dozvolu, jer se do onog trenutka, dok se ne prevede, znači, parcela na grad, niko ne sme da stavi svoj potpis. Mnogi ljudi ni ne znaju da su vlasnici putnih parcela, jer niko nikada nije vodio računa. Tek se tada pronađe kada se krene u projektnu dokumentaciju, verovali ili ne, to je tako. Ko je kriv? Neko jeste, jer se to vuče 50-60 godina unazad. Onog trenutka kada mi krenemo da radimo projekat, naiđemo na takav problem, onda ti moraš da kreneš bukvalno iz istorijskog arhiva, da povadiš bukvalno naslednike, da kreneš redom, da mi pronašu gde je napravljena greška. I to je veoma veliki proces. Znači, ne zato što mi tako hoćemo, nego zato što nam zakon tera. Dešava se da su izgrađene ulice na tuđim parcelama, sada vlasnici tih parcela putnih traže odštetu. Znači, moramo biti svesni da postoji zanka. Ako mi ne ispoštujemo našu dokumentaciju, ima i druga strana koja je dočeka da naplati grešku. Striko je saopštio da je uprkos brojnim problemima, posebno imovinsko-pravnim, projekat za asfaltiranje ulice završen. Građevinska dozvola je izdata u januaru, ali da početak radova na asfaltiranju zavisi od novca, s obzirom na to da je neophodno 19 miliona dinara, te da ulica, sasvim je izvesno, neće biti asfaltirana tokom ove građevinske sezone.